pesnik mog detinjstva Dušan Radović. Dušan Radović je pisao pesme, priče, aforizme, scenarije za filmove. Bio je poznat po svojim aforizmima iz emisije Beograde Dobro jutro, koju je dugi niz godina vodio. Ipak, u svom radu i stvaranju najviše se bavio pisanjem za decu. Bio je urednik programa za decu Radio Beograda, urednik programa za decu Televizije Beograd, urednik lista Poletarac, novinar Borbe i urednik Studija B. Duško Radović je napisao scenarijo i tekst poznate emisije za decu Na slovo, na osnovu koga su snimljene i emitovane 34 epizode. Da li mi verujete? Umivao se jedan dečak svakoga dana bez prestanka, pa su mu uši rasle, porasle, pa mu je koža postala tanka. Da li mi verujete? Majka je stalno vikala dosta, ali on je hteo. Umivao se svakog dana, pa se odjednom razboleo. Da li mi verujete? Došao jedan lekar strog pa kaže, tako mi prsluka mog, voda je kriva, zabranjuje mu da se umiva. Da li mi verujete? Deca vole. Deca vole čudne stvari kao što su odžačari, kao što su kočničari, kao što su. Deca vole slatke stvari kao što su sutljaši, kao što su grilijaši, kao što su. Deca vole smešne stvari kao što su papadaći, kao što su sumareni, kao što su. Šta je na kraju? Na kraju neba, na kraju mora, na kraju puta. Šta je na kraju, deca bi htela da znaju. Zato jedu, zato spavaju, zato rastu brže od kaputa. Šta je na kraju srede? Četvrtak. A šta na kraju četvrtka? Petak. Na kraju svih krajeva uvek je jedan novi početak. Krajevi se potroše, počeci uvek traju. Početak. Eto šta je na kraju. Strašan lav. Bio jednom jedan lav. Kakav lav? Strašan lav, narogušen i ljut sav. Strašno. Išao je na 3 noge, gledao je na 3 oka, slušao je na 3 uva. Strašno. Ne pitajte šta je jeo. Taj je jeo šta je hteo. Tramvaj ceo i oblaka jedan deo. Strašno. Zubi oštri, pogled zao, on za milost nije znao. Strašno. Dok ga brana jednog dana nije gumom izbrisao. Strašno. Jesenja pesma. Sve je pošlo naopačke za vrapce i mačke, kad je jesen okačila svoje žute značke, kad je vetar zapevao novembarske tačke. Pažnja, velika jesenja kupoprodaja. Prodajemo suncobrane, kupujemo kišobrane. Prodajemo staro lišće, kupujemo pahuljice. Prodajemo trotinete, kupujemo sanke. Kupujemo šubare, prodajemo mašne. Prodaćemo sokne, kupit ćemo rukavice. Prodaćemo sejalice, kupit ćemo grejalice. Prodaćemo sladoled, popit ćemo čaj. Jer sve je pošlo strmoglavce za ptice i cveće, kad je sunce odustalo na krov da nam sleće. Kao da je žuto, ljuto, kao da nas neće. Vuk. U Vukovo doba vladala je moda da se svaka glava za 2 turske proda, jer će samo tako svanuti sloboda. Vuk je bio mudar, nije dao glavu,
mislio je glavom i bio je u pravu i pomoću glave stekao je slavu. Zdravica. Sve što raste htelo bi da raste. Neka raste i treba da raste. Sve što cveta htelo bi da cveta. Neka cveta i treba da cveta. Neka gleda sve što ima oko, svako krilo nek leti visoko. Leteti, leteti, lepo je leteti. Živeti, živeti, lepo je živeti. Sve što leti htelo bi da leti. Neka leti i treba da leti. Sve što peva htelo bi da peva. Neka peva i treba da peva. Neka skače sve što ima nogu. Neka trče svi koji to mogu. Skakati, skakati, lepo je skakati. Živeti, živeti, lepo je živeti. Sve što trči htelo bi da trči. Neka trči i treba da trči. Sve što kljuca htelo bi da kljuca. Neka kljuca i treba da kljuca. Neka peva sve što ima glas. Niko lepše, vedrije od nas. Pevati, pevati, lepo je pevati. Živeti, živeti, lepo je živeti.